Amen. Moja kuća se zove Vanja. Šta sad? Ajde, šta da treba? Lomi u pogaču. Drži, snimaj. Snimaj to. Ajde, poći će tu da polomi, pa će svuda tamo da se... Ovo je, odlično. Eto go. Stavimo tu. Eto, stavi, pa će se... Sipo malo. To sipo malo. Ajde, evo, ovdje ćemo malo, da pijemo malo. Evo. Ajde, ono baru neka polomi. Da posluša, ajde, ja da, gledam, pa dobro. Evo. Ili ide iz flaše? Jeli? Ne znam. Rusa, iz flaše? Ne znam, ovo još sitnije trebalo. Ajde, Vinko, ajde. Čekaj. Vlado, ajde ba vino. To, da. Pa ti ti brke zi bre. Ajde bre, popi malo vino. Pa šta? Wow, siki. Uzmi malo popi vino. Siki da piješ. E, to, podijelite, ajde to. Ja ne pijem. To. Ajde. To, koči. Neće, ne moram. Na tri. Ajde. Drži ti s njim. Samo onako s njim. E, da. Puta. Evo sad ćeš to dobiš, Idemo! Dobar,